U Kruševcu je minulog vikenda održano prvenstvo Srbije atletici za senjore. Članica atletskog kluba Piro Danica Gogovo osvojila je srebrnu medalju u brzom hodanju na pet kilometara. Titulu prvaka države osvojila je olimpijka Dušica Topić iz Novog Sada, a treće mesto pripalo je Tijan Isavićević iz Niša. U drugom kolu zone Istog, Balkanski u Pirotu savladao u komšinskom derbiju jedinstvo sa 2-1. Strelci za goste bili su Mančić i Georgijev, a gol za domaće postigo je Milošević. Tanas Korajić u Majdanpeku se istoimenom ekipom igrao nerešeno 0-0. U Beloj Palanci ekipa Rajko Mitić igrala takođe nerešeno 1-1 sa ekipom Kablova iz Zaječara, dok je u derbiju kola Lužnicu u Babušnici savladala Timok iz Zaječara sa 3-2. Dva gola za Lužnicu postigo je Vacić, a jedan Mladenović. U treningu takmici rukometašice Zajčara savladale su halike ekipu Pirota sa 37-23. Najefikasnija igračica u pobedničkom timu bila Jelena Terzica 7 golova. Kod Pirota, Gergana Grozdanova je bila najbolja i najefikasnija, postigla je 8 golova. Jelena Stojanović se pet puta upisala u listu strelaca. Treba isteći da je naš tim bio oslabljen bez Simone Tančić i Miljane Đorđević, pa su Zajčarke koje se takmiče u Superligi sasvim zasluženo pobedile. Za Pirot su igrale i Anita Drinić, Ivana Ristić, Nikolić i Ana Tolić. Postoji mogućnost da i one zaigraju za našu ekipu u narednom prvenstvu. U mađarskom gradu Đeru danas je svečano otvoren šampionat Evrope u kickboksu za juniore i kadete. Piročanac Saša Nikolić takmiči su u disciplini K1 preko 91 kg u konkurenciji juniora. Protivnik u polufinalu mu je Hrvat Gabriel Ojdanić. Други полуфинални пар во овај категорија е Русна Сипов против Лорена из Француски.